Hajde. Morao sam raći. Hajde, tako je, dobro si gore. Hajde, hajde. Dobro si počeo, hajde. Dobro, dobro si počeo. Hajde, hajde, hajde. Dobro si počeo. Dok odliš. Jedan, dva. Dva, tri, četiri. Dva, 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 tri, četiri, tri, dva. Ne možeš, brate, milion puta sam objasnio, nema ni me vredi. Ne uči ti. Znači, jedan. Dobro, bre, čekaj. Fuck them! Na desno, potiljak. Ajmo, stavite po dvojicu potiljak, lepo dao. Sa strane ti. Kako da zapatite tog pokret, evo, da vidite ga sad. Sa strane ti mi ruk. Jedan. Vidi, jedno, ovako.